pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Dragi naši prijatelji, poštovani narodnjački svete, sa dugine planete, dobroveče, dobrodošli u emisiju Pesma kao lek. Dozvolite u svoje ime i u ime emisije Pesma kao lek da svima vama, našim dragim prijateljima zemljacima, širom planete Zemlje poželim srećne novogodišnje i predstojeće božićne blage dane. E sad, neki su od vas i meni čestitali novu godinu, na što sam ja svima zahvalio i uzvratio sledećim rečima. Šta će mi nova godina kad sam ja onaj stari? Nova godino, kod mene nemaš šta da tražiš. Dragi moji prijatelji, evo nas po ovom kijametu u vaše domove širom sveta. Moj veliki učitelj ovog zanata, Duško Radović, je davno rekao: teško onom poslu na koji ste po ovakvom vremenu krenuli. E sad, to samo znači da mi mnogo volimo i poštujemo vas, kao što moj gost koji je po ovakvom vremenu došao u moju emisiju. Vreme je hladno i snežno, a njegovo umetničko ime asocira na nešto vatreno. Kad kažete piromanac, prva asocijacija je da je on neko ko voli da se igra vatrom, da podmeće i izaziva požare. A ja bih rekao, poznavajući njegovu umetničku i svaku drugu dušu, da je on pre svega poslat odozgo da u vašem srcu izazove požar. Moj poštovani i dragi Mića Stanojević Piromanac, poštovani Mićo, dobroveče i dobrodošao u emisiju Pesma kao lek. Dobroveče, Gorane, pridružujem se čestitkama, čestitam širom sveta svom vernom narodu koji danas slave Božić i sretnu novu godinu svima želim, puno sreće i zdravlja. A ti ne budeš li dobar večeras, znam gde ti je kuća, šibica će da radi. Dozvoli svaka čast, papiromanac. E, dragi, da se našao. Naravno. I ajmo odmah da se vežemo za taj tvoj piroman. Naravno da kažemo odmah tvoju zadnju poštu, da ljudi ne bi zaista pomislili da sam pozvao jednog pravog piromana u emisiju, nego zaista čoveka čija je zadnja pošta, je li tako, mesto piroman, Preobrenovcem, tako. E, da kažemo za one koji ne znaju, je li istina da je tamo skoro svaka kuća na neki način svirala ili imala neku violinu ili violinistu? E, sad ću ja da ti kažem. Od podstanja. Piroman je dobio, prvo da to raščistim. Naravno. Piroman je dobio ime jer je neki čovek, zvao se Bita, zapalio neku šumu, sena, neka, ne znam šta je sve. I to je sve gorelo. I zato je nazvano piroman. Plus, Nemci su ga palili, Turci su ga palili, pa Obrenovac se zvao Paležnije, se zvao Obrenovac. Vidiš ti? Da, Obrenovac. I još uvek, ako se ne varam, jedan deo Obrenovca se zove Paležnije. Ima deo jedan Palež, shvataš, to. Posle Obrenović je dobio ime Obrenovac, da. Obrenović. Da. Tako da je taj deo puno paljen i zato je to nazvano piroman. Piroman, da. A ovo drugo što si me pitao... Za violinu i violinu. Za violine, u tom selu gde je moj otac rođen, gde sam i ja živao jedno kratko vreme, 4 godine, pa sam se posle preselio u Stubline, iz Stublina u Železnik i tako i dalje. Oha, i pričat ćemo naravno o tom putešestiju, bravo. Znači, bio je, da kažemo, otac te violine piromanske, Žika Šebek.
matori, koji je učio i mog oca Slavoljuba i Šišića, mog strica. Čak i Šileta. E, da, da, da. Oni su od njega učili zanat. Od tog Žike Šebeka. Žika Sinđin su ga zvali. E, sad ako mogu da ispričam jednu anegdotu. Kako da ne. U ono vreme, jer nije bilo ni televizija, ni radija, kako si dobijao i sticao slavu i popularnost, na koji način. Samo preko usta. Od naroda, od usta do usta, to je se pričalo kakav je ko. Tako se širila i slava, a Boga mi i bruka. Ne znam da se slažeš. Baš tako, baš tako. I sad, kaže, došao neki čovek iz nekog tamo petog, šestog sela, dakle nije ni bitno, čuo je za tog Žiku Šebeka, Žika Sinđin. I sad došao da pogodi svadbu za sina. I sad, nakon usputno, došao i blizu sela, tamo gde taj zaseok, jedan gde žive ovi violinisti, i sad pita jednog čoveka tu koji na ogradi onako obično gleda ko prođe, ko... Merakliska. Eto. I sad kaže, dobar dan, dobar dan. Jel, prijatelju, kaže, ja sam odatle i odatle, da li slučajno, kaže, gde je kuća ovoga Žike, Sinđinog, Šebe, kako ga... A ovaj, sad ja moram malo i da se... Neću da se izrazim, ali... Ja ću pustiti ono pipa ko bude. E, kaže... Ko? Žika Sinđin? U sunce ti, žaleno, kaže, kako ne znam gde. Kaže, pa kakav je on ovako za sviranje, za ovo, za svadbe, kaže. Ko je, more? Žika kad mane ovako gudalom, ono 100 štikova odjednom izleti. 100 štikova. A Ćopa pusti stanoje, kaže, kad udari u onaj bas, meni mesec dana stomak čini ovo. Kaže, ti vidiš kako je to narod prepričavao ranije, koliko se to širilo. I to je išlo tako od sela do sela i tako su ljudi dobijali slavu. Nije bilo televizije. Eto, poštovani prijatelji, imat ćete vi večera šta i da čujete, a Boga mi imat ćete i lepih pesama da se naslušate. I da krenemo od one prve, a ostaće antologijska za vijek i vjekov dok je ljudi od duše, a to je pesma I za senkom njenom patim. Pesma kao lek. Dragi moji prijatelji, pre pojave ove pesme i pre velike pojave na estradi gospodina Miće Stanojevića Piromance, mi muškarci smo patili za njom i za njenom kosom i za njenim pogledom i za njenim i gornjim i donjim ekstremitetima, patili smo i za njenim usnama, ali ostaće zapisano u istoriji narodne muzike da je pojavom Miće Piromanca počela muška patnja i za njenom senkom. Dragi moj Mićo, pa da ništa drugo u životu nisi snimio, što bi rekao Njegoš, imao si se raštiro. Upravo si. Alal vera kapa ti dole i svaka ti čast. E sad, upravo, ja ću se malo potruditi iskustima. Jesi ti imao nekad iskustva sa mađioničarima? Ne. Znaš ono, leva ruka, desni džep, fokus, pokus, prevarandus. Ne. Sad ću da kažem tri čarobne reči, fokus, pokus, prevarandus. I onda ću da izvučem nešto i da te pitam, da li ti poznaješ ovo? Ja, čoveče. Jesam te ubio sad u pojavu? Ejdi, čoveče, pa gde si to iskopoje? Dakle, šta piše? Milorad Mića Stanojević. Čoveče, Boži. Vidi tu košulju, crno-bela varijanta, a? Ma nešto tu je crno-belo bila, ali je bila nešto, onako oranž, nešto kao Bože. Evo, kolega je to malo zoomirao da se vidi. Pa svaka ti čast, pa gde si to iskopo, čoveče? Samo da kažem da je snimak za produkciju Šumadija Batočina. Moj prijatelj, čak i Batočina imala diskografsku kuću. Tad je. Jel smiješ ti da kažeš pošteno kad je to snimljeno? I kako je snimljeno? E, sad ću ti pričam istoriju toga. Ajde. Ovo, znaš gde sam ja ovo snimio prvo? Gde? U Prištini. Nemoj da priča. Tamo je bio studio u Prištini, kod manastira Gračanice je bio jedan, a tamo je bio producent, mislim, onaj Baskić. Dobrivoje Baskić. Moj otac bio dobar prijatelj sa njim, šta li je, kako li, nije ni bitno.
I mi smo išli, ceo orkestar, možda zamiš kontrabas, ona mečka. Šta, imam vuče mečku u Prištini? Ma, iz Obrenovca. Iz Obrenovca, čoveče, ona mečka i svi se pokupimo i za Prištinu. Ni manje ni više za Prištinu. Da, a znaš ko mi svirao harmoniku na ovoj poču? Pa ko lebat? Duško Petrović. Jao, moj ljubimac, jedan od najvećih na svetu. Duško Petrović mi je svirao harmoniku. Boga mu dušu, prosti. A znaš ko je svirao drugu violinu, mom ocu tu? Boja vas i ja. To je bila ekipa. I na toj ploči je samo da kažemo pesma Udaje se moja komšinica. Da. Jeste, ti sećaš malo kako ide to ovako uživo? Udaje se moja komšinica, nekadašnja moja verenica, u nedelju svati će joj doći, sad će s drugim da provodi noći. I tako dalje. I sad, ti te godine, ajde da kažemo da je to 69. Tako 69. Jesi ti tad otišao u vojsku? I šta se dešava? Ispričaj to, molim te. Ništa, mi to snimili tamo i vratili se iz Prištine normalno i sad... to kad će kuća da izda, to je sad čekanje, normalna stvar. Ja sam mislio da će to da bude brzo, ma jok, nema šanse. Odem ja u vojsku, oslužim ja vojsku. Šta, prođe vojska? Prođe vojska. A inače, koliko se, odnosno godina? A godina dana? Bio sam godišnjak, pošto sam... A godišnjak? Sam, ja, jer znam u to vreme su neki služili i dve godine. Da, ne, ali ja sam bio kao ono... majka, samo živio sam sa majkom, ne znam kako se kaže, samo hranio se tako. Da. I sad, dođem ja iz vojske i ono, znaš, sad moram da radim negde. I sad odem, moj otac svirao u Ribici u Obrenovcu i sad ja namo došao da sviram, da uzem kintu neku, znaš, da preživiš, čovječe, došao iz vojske, znaš, majka, ono, znaš, radila nešto malo po Beogradu i ništa. Jedno veče dolazi moj stric, Aleksandar Šišić. Tvoj stric je Aleksandar Šišić. E. Ni manje ni više, a otac Slavoljub. A slušaj sad, Šišićev otac i mog oca majka, rođeni brat i sestra. Ja. To je ta linija. Koja to linija, bravo. I sad on dolazi i ono, znaš, mi se ljubimo, grlimo i znaš, a ja kaže, ti mora da častiš, kaže. Kažem, striku, nema problema, došao sam iz vojske, vrlo rado, uzmi, šta će da popiješ, da pojedeš, sve. Ne, to, kaže, drugo nešto. Kaže, sad će da ja da dođem. Ode on, nema ga i dolazi ovako sa ovom. I pokazuje to, a? Sa ovom pločom i meni kaže, izvolite, kaže. Ja se ovako zapanjujem, majke, ono mi došlo i drago, onako ja pa sad gledam i naš... A ovo, gledaš kako je skromno urađeno. Pa skromno, shvataš, crna, bela tehnika, ovo sve Milorad Stanojević, Mića, znaš, to sve onako, znaš, šta da ti kažem, znaš. I ajde, nije to sve, prođe to, shvataš, i pa sad su gledaj moje bruke, moja pokojna majka, laka joj zemlja, ona uzela ovu ploču i držala u tašni. Jer ona je to želela, čoveče, to je njen san bio. E, da kažemo kao Amajliju, u bukvalnom smislu. I svugde u autobusu, ovo je moj sin, ovo je moj. Ja to čuo, kažem, daj bre, majka, ne brukaj me više, bre, pusti to. Šta tebe briga? Ja znam šta radim, ti radi tvoj posao, ja radi moj posao. Ma pusti bre, ne brukaj me više, pokazuješ narodu tamo ploču. Pusti koga to interesuje. Milorad Mić. E, tek posle. Bravo. E, tek je posle, ja ne znam da li je avgust mesec bio te iste 71. godine, mislim da je avgust, nije ni bitno, Senku. Tako je, Senku. Snimim, ali ja sam tu pesmu jedva dobio od mog oca, ako te neko... Dakle, da kažemo za one koji ne znaju da je autor legendarne pesme i za Senkom njeno patim, tvoj otac Slavoljub. Slavoljub Stanojević Pirovanac. Mislim, sve u slici i reči, ti kažeš, ja pokažem. A čoveče, pa... Sve mora da se ilustruje večer. Dobre, ovo pa... Prijatelju, ovo je tvoje umetničko večer. Pa da, znam. Tvojih prvih... 69. pa čoveče, pa to je još 3 godine pa 50 godina. Baš tako, čoveče. Nićo, kapa dole. I ništa, kažem ti to, odemo i sad sam snimio, to smo snimili, urednik je bio
muzički urednik Doca Ivanković. Da, u Diskosu, da. Za Diskos, da. Da, ovo je Diskos, naravno, velika kuća. I on je našao studio 6 u Beogradu. A ipak je u Beogradu snimljen. I još samo da ispričam nešto. Ajmo, detalj pa idemo na pesmu. Ovo moram da ispričam. Taj čovjek je umro verovatno davno. Steva neki, snimatelji. On je već i to naš, ono, dao po gasu. Ali kad uradi snimak u razeru, to boli glavo snimka. I ništa sad, ja ono sad, Studio 6 Beograd, to je za mene bilo, sačuvaj Bože, ja se tresem. Svemirski brod. Trema bre, ubi me. I ništa, on je to primetio, stari lisac, kako to zna čovjek. Koliko znači iskustvo u ovom poslu, koji tebi kad dođe neko ovde pa ga opustiš, koji se stisne, koji se sad ono naš, sad se trese, tako sam ja prvo kad sam snimao Senku. I sad, dobro, ovde mi je bilo lakše, znaš, jer tu su bili svi, na okupu smo svi tako bili, jer to je bilo uživo snimanje, nema, slušali smo. Jasno, jasno. 3, 4, pomoli se Bogu i šta ti Bog da, šta izađe. I šta izađe. Tako bilo. Tako, da, da. I sad onaj Steva kaže meni, da ne dužim puno priče, skratit ću malo, kaže, momak, aj kaže mi prvo ovo, kaže, ti otpevaj onako kao, nije za ozbiljno, ali kao da je za ozbiljno, kaže da mi malo isprobamo ovde da nivoje instrumenta napravimo ovo ono, ali ti pevaj kao da je za ozbiljno, ali nije ozbiljno. Lepa priča. I ništa, ja ono, moram da priznam, tad sam bio zaljubljen u jednu, Mira se zvala neka, ona je mikrofon ispred mene, ja sam ako zatvorio oči i stvorio njenu sliku ispred sebe i počeo sam da pevam. I ispalo je kao da je najozbiljnije na svetu, ili da? E, baš tako, baš tako je ispalo. Eto, dragi prijatelji, prelepa priča, a sada se mi latimo ove naše šumadijske lirske. Uvek sam tako zvao pesmu Hajde Jovo, Hajde Jovane, ispera i duše ovog čoveka koji će kasnije stvarati isključivo sam sebi i melodiju i reči, tako je i sa ovom pesmom. Mića Stanojević, piromanac. Pesma kao lek. Opet, šta ćete u slici reći? A ovde si malo napredovao. Ovde, a? Ovde si bio momak već u nekim ozbiljnim godinama. Poštovani prijatelji, mnogi, ajde da kažemo, kolege, muzičari, Miće Piromanca, pretpostavljam da su te pitali, poštovani Miće, čekaj bre, kad si ti snimio ovu izvornu narodnu pesmu, ali tako? Ona zaista zvuči kao da je izvorna od pre 100 godina. To me mnogi pitaju, shvataš, jer on takav zvuk ima, uopšte i tekst je takav, uopšte je sve sklopljeno da mnogi ljudi misle da je to izvorna pesma. Jeste, inače i melodiju i reči, samo da kažemo, uz ansambl velikog, možda i najvećeg u ovom poslu, Dragana Aleksandrića, koji je tad bio zaista, priznaćeš, broj jedan, ali u orkestru Dragana Aleksandrića i Aca Šišić i Boki Milošević, druga harmonika Toma Mirić, Blažević, truba i naravno tvoj otac Slavoljubi ovde svirao tercu, je tako. E sad, Mića, ne bilo ti teško i za moju dušu i za sve naše, ajde da kažemo, romantično nostalgične ljude koji se možda sećaju nekog svog početka uz ovce. Ispričaj, kako ti je došla ova pesma? Pa baš divno, baš divno, baš si me čačno. Pa ovako, znaš kako je to bilo? Ja, otac i majka su se razveli normalno, ja sam živeo tu od piromana preko Tamname, samo jedno selo, zove se Lisopolje, shvataš. Tu smo živeli kao postanari, ja i majka, majka radila po Beogradu, ja sam tu išao u Brgule u školu, neki 4-5 kilometara odatle, nije bitno, pešaka i nazad i tamo, ali sam morao i da čuvam te ovce, shvataš. I sad je bio neki Toma Perić i sećam se Branke jedne, oni kad god poteraju ovce, shvataš, oni prolaze pored te kuće gde sam ja živeo i sad kaže, Mićo, ajde poteraj ovce, idemo. I sad, ja normalno, ono, dete, otvorim kapiju i ovce, izađu i ja, odemo na pašu i vraćamo se normalno. I sad, to mi je kliknulo u glavu, kad sam već posle
bio sam već ženjen sa prvom ženom svojom i tako mi je nešto kliknulo u glavu, nešto sam ovako sedeo i vratim se u detinjstvo, vreme plovu. Baš vreme plovu, da. I vratim se u detinjstvo to kako sam se normalno malo mučio, ovo, ono, levo, desno, i sad mi ono, ajde, ono, potere ovce. To mi je, onako, vidiš ti koliko je dovoljno za pesmu. Jedna slika. Slika dovoljno, koju si pretočio u reči, bravo. I sad ono, čobani stada selom teraju, jer znam baš što smo mi i mladog i ovu dozivaju. Ja nisam teo staviti svoje ime, glupo je, jer znaš što, bilo je onda normalno ono popularno, ovce čuva Jovan i Jovanka, da. To, ne, čoban i čobanka, tako je, po tako imenu je. Jovan jeste, i Jovanka. Pa sam voleo čobanicu mladu, radu, ladu. I sad meni to sad glupo bilo da moje ime. Da se ponavljaš. Nego Jova, taj, jer to bilo tako baš to ime Jova je baš više priličilo uz stado i šta ti ja znam. Yes. I tako sad, ono, da ne pričam dalje, tekst čuo si normalno, i ja sam stvorio sliku sebe, kako ja na toj livadi jednoj čuvam ovce, tu je reka ona jedna tamnava, koja deli Lisopolje i Piroman, pa bio jedan stari bunar tu, sam za, nije se koristio za vodu, jedna kruška je bila, sećam se toga. Pa to je zapravo predstava raja. Prava jedna idila. To je predstava raja. Da, da. Ali ova sljedeća koja ide, dragi prijatelji, moram da priznam, to je raj za moju dušu. Naravno da je Senka večiti hit, naravno čućete kasnije još jedan, možda trenutno još veći hit, a to je pesma Idem kući već je kasno, ali ovo je samo za moju dušu, ovo je za mene najskuplja pesma, jer ja je plaćam srcem onda kad nemam ništa sitnije. Aj sad, pružena ruka, bravo, a to je pesma Srce parajuća, sve što činiš, sebi činiš. Opet Mića Stanović Piromanas napisao i melodiju čovek, naravno Mićina pesma, svira opet maestro Dragan Aleksandrić sa svojim maestrom. Pesma kao lek. A dragi prijatelji, širom sveta naravno, svuda tamo gde se gleda program televizije Duga Plus, vama za svaku zemlju ponaosob izlaze lepo brojevi telefona za vaše SMS poruke, pa hvala Bogu, od večera sve ove pesme ostaju u našoj fonoteci i kad god hoćete da naručite neku lepu pesmu od Miće Stanovića Piromanca, a čućete kakvi smo 12 pesama odabrali za večera za vas. Ovo je bilo samo za moju dušu, Miću do duše bez paljenja sveće, naravno, a za moju dušu pre svega. E sad, drago mi je, Goranče. Želim da te pitam, pošto smo pominjali brojne velikane, pre svega tvog oca Slavoljuba, jednog od najvećih violinista svih vremena, naravno, na ovim našim prostorima, ko je još bio u toj sviračko-pevačkoj postavi? Sad ćeš malo da me dirneš sa tim imenima, dakle, u Slavoljuba, u tvom orkestru koji je još bio. O, pa, da ti kažem, moram da ti priznam, što se tiče tad, za svadbe. Da. Imao sam najjači orkestar. Mislim da sam imao najjači orkestar. Bilo je normalno, tad je bio Sveta Pajić, bio sa svojim... Selja, moj drug, pozdravljam ga puno. Je. Veliki car, veliki šampion, obećao mi je, a znaš šta mi je rekao? Pošto ja te svoje pesme od one Tera kola mi tarabadija, pevam sad malo drugačije, molim te, moram da ih ponovo preslušam, vaš kako on priča, ali kako vodi Goran Milošević muzičku apoteku, to je najlepše na svijetu. Sam ga skinuo lepo. Pozdrav za Svetu Pajića, za one koji ne znaju. Ja, to je čovjek koji je prvi snimio legendarnu pesmu Tera kola Mita Rabadžija pre jedno 50 godina. I s moje strane ja ga pozdravim. I ajde Belja, i vratit će se Laste, i kafeđi otvori kafanu, i Kolibica, mnoge antologijske ajde pesme. Ajde Belja, sutra je nedelja, ori Belja. Da. Da. Aha, da. Da. E. Nastavim. E sad, u toj ekipi mojoj bili su prvo svirača, moj otac Slavoljub, svirao je jedan Rajko Žrkovac,
Rajko Tomić, Žarko, znaju ko je, harmoniku, onda orgulj je svirao moj brat Bucko, rekao sam za Ćaleta violinu, onda od pevača, ajde, pokojni Žika Marinković Šumac, moj kum, Brole Milija Stanković Brole, Milija Brole, jao čoveč, Angel Dimo, Marija Trajkovska, četiri pevača. E sad, najveća poenta u tomu svemu je bila što, na primjer, ja sviram harmoniku i pevam. Brole svira harmoniku i peva. Vidi, što nisam znao. Šumac svira harmoniku i peva. Moj Slavoljub je svirao violinu i mnogo dobro pevao. Znači, Bucko je moj isto također, da, Rajko Tomić, normalno, svira harmoniku i peva. Onda, Bucko je moje svirao orgulje kad treba, on uzme klavirnu harmoniku, ode i za kokoške, za kuma, za starojka, nije bitno. Tako, znači, kogod je da se pipnuo za instrument, znao je da svira i da peva. Toliko smo bili jaki. Znači, kad se delimo, kad je sad momačka i devojačka svadba, ja pošaljem pola ekipe, četiri čoveka tamo kod devojke, četiri vamo kod mladoženje. I to normalno se svira. I kad završe kod mlade, onda se spajamo kod mladoženje svi i onda teče svadba. I svadbe su bile po dva, tri, četiri svadbe dana. Svadbe su bile u to vreme koncerti za mladu i mladoženju, a kasnije ćemo pričati u što se sad pretvorile. Sad ćemo malo ubrzati tempo puštanja pesama. Zašto? Pa zato što je gospodin Mića Stanović Piromanac jedna velika umetnička duša, i on ne zna da se izrazi u pesmi koja traje minut i po ili dva. Njegove pesme neke traju i više od pet minuta. Pošteno rečeno, ova sledeća, Nemir stvaraš u meni, ja bih rekao, ima mnogo toga što je za mnoge izvikanije pevače nedostižna pevačka meta. Čućete kako i zašto, načuljite uši ako je niste čuli, a ja garantujem da će ovu pesmu voleti svi budući klinci ovog sveta, samo ako imaju malo duše. Nemir stvaraš u meni. Nemir stvaraš u meni. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, večeras na moje oduševljenje, a verujem i na vaše makar zadovoljstvo, gost je gospodin Mića Stanović Piromanac, jedan veliki, veliki umetnik u svom poslu i, kako se to obično kaže, kantautor, onako žargonski, jel da, samom sebi kroišlo delo, to je nekako i najisplatljivije, jel da. E sad, Mića, bivao si kod mene praktično na svim radijima na kojima sam radio, što mi predstavlja veliku čast. Evo sad, nažalost, moje malenkosti više nema na radio stanicama, jer Srbiji kažu ne treba više narodnjački radio. I veliki Platon je mnogo puta govorio, a taj Platon je živeo pre Hrista 500 godina, što je u državi bolja muzika, bolja će biti i država. Ja samo citiram Platona, pa vas sad pitan da procenite kakva nam je muzika i kakva nam je država. E sad, Mića, ti kad si počeo, na primjer, od Senke i tako dalje, kaži mi, kako si se ti tad osjećao kad si počeo da slušaš, na tako reći, svim radio stanicama tvoju Senku? Pa slušaj, to je nešto što ja ne mogu da objasnim tebi, ali pre Senke što sam ja slušao na radiju, kad sam sebe prvi put čuo. Eto. Bilo je ono Selo veselo. Ja. Radio Beograd. Baš tako. Radio Beograd. I sećam se, pobedim ja u Piromanu, normalno u mom selu, ja zastupam tad moje selo, Piroman, zastupam u Obrenovcu. Sviro Toša Elezović harmoniku. Sećam se. Državni svirač. E, baš tako. Štitim svirač. E, i sad, to je bilo, i pevao sam, sećam se, pesmu Evo ovu rumen ružu. To sam pevao. I sad prvi put... Zajmovski, a? Baš tako, baš tako. I prvi put na radio sam se tad čuo. Tad, prvi put. Ali nešto sam bio zakasnio, samo sam stigao na poslednju strofu, nešto da sam čuo, okej. Kad je Senka snimljena, 71. izašla ploča, negde bio novembar mesec.
I sad u Balkanskoj, tu sam imao jednu tetku rođaku i mi svratili nešto, ja i moj otac, nešto smo u gradu radili i sami krenuli, pošli svojim poslom. Kad ona viče, Mićo, vraćaj se. A tad je bio Studio B. Ja, radio Studio B. Imao sam čast i tamo da radim. I ide pesma iza senka u njenom pati. I ja sad slušam ono, veruj mi, sad sam se naježio, koliko je to drago, shvataš. Kad čuješ sad, snimljena je u avgustu, a ona već u novembru, već se roka na... Kreće, da. Kreće na radiju. Erupcija. U to vreme, od 71. garantujem, do 73. najslušanija je pesma bila na svim radiostanicama tadašnje Jugoslavije, absolutno, ne Srbije, kompletne Jugoslavije, a ta se pesma nije skidala sa radija. Koliko je bila jaka pesma. Apsolut. E sad, ono što sam rekao, poštovani prijatelji, na početku emisije, Mića Stanojević Piromanac nije samo senka i pesma Iza senkom njenom pati. Tvrdim, iako je senka naravno lična karta, iako ga prati svih ovih, da kažemo, prvih 45 godina, naravno. Zadnjih godina ubeđen sam da postoji jedna pesma koja, neću da kažem da će staviti u senku i samu senku, nego čini mi se da ima potencijala, naročito kad je u pitanju mlađa publika, da je prihvate kao svoju pesmu, a to je pesma iz koje se može izvući najmanje tri naslova. Idem kući, već je kasno, jedna žena još ne spava i dočeka me sa osmehom. A šta to govori kad iz jedne pesme možete izvući najmanje tri, a siguran sam i još tri naslova? To samo govori o velikom lirskom kvalitetu te pesme. A nije ti bilo teško da je napišeš vraćajući se sa svirki, gledao si u zvezde i evo šta je gospodin Mića Stanović Piromanac napisao za sva vremena. Reklo bi se evergreen narodne muzike. Baš tako. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, emisija Pesma kao lek, naravno da se ponosi svakim svojim gledaocem, bez obzira gde bio. Ovo je televizija, a i naravno moja emisija, za koju ne postoje nikakve granice, međe, nacionalne, rasne, ne daj Bože, religijske ili verske. Predstavlja mi veliku čast što nas tamo negde u Biogradu na moru, a često puta i kad ode van, da kažem, ovih naših balkanskih prostora, gleda velikan, ja bih rekao mladić, večiti šmeker, Sarajlija, Mladen Tomić. Pozdrav majstoru velikanu, pobedniku Iliđe Mićo sa pesmom. Gorana ljubljena, tebi pevam ja, ljubav je stvorena jedino za nas. Komšija, ako nisi znao, mi smo komšije, ja imam kuću u Karinu, a od Biograda se samo 24 km do mene. Znači, nekad može, postoji šansa da dođemo i ti kod mene, ali ja kod tebe na pići. Ja sam ga posetio na Iliđi pre nekoliko godina, kad je obeležavano prvih 45 godina Iliđe, lepo smo se ispričali, imam čvrsto obećanje, pošto se družimo i na društvenim mrežama, znaš, ono, Face i tako dalje, da kad bude dolazio u Beograd, da će nekako naći načina da isplanira da dođe u moju emisiju. Jedva čekamo, Mladene, veliki pozdrav legendi. A mi sad ovo samo da kažem, a obično mi se to desi, Mićo, to znam, kad god se uživim u neku najavu, desi se propust gore u režiji. Vidio si kako sam se ja uživio. Da. I ne vredi, moralo da se živa postira. Emisija, živa emisija, naravno. Normalno, jer, hvala Bogu, ja i ti smo već neki veterani, a ja imam veliku čast i sreću što radim uglavnom sa mnogo mlađim kolegama u realizaciji, naravno, kojima mogu i roditelj da budem, ali mi je drago što uživaju u mojim emisijama, iako možda i ne vole narodnjake onoliko koliko ih ja i ti volimo. Da, hvala. E, sad će moj kolega da ispravi propust i da pusti tvoje remek delo Idem kući, već je kasno. Pesma
kao lek. Bože, kako samo lepo teče naša večerašnja emisija, ali sad mi ću da ti postavim jedno, i ozbiljno, rekao bih, i bolno pitanje, nešto što mene ovako boli, jer pazi, ti si autor pesama, na neki način i ja sam autor. Ja sam autor radio televizijskih emisija. I mene bi, na primjer, duša zabolela, kad bi primjera radi, sad tamo neki grandovac napravio emisiju koja bi se zvala Muzička apoteka. To je moje delo, moje treće dete. Da. Moje treće dete. Kao što je tvoje prvo dete, na primjer, Senka, drugo dete ili lična karta. Idem kući, već je kasno. Zato me duša boli što postoje neke sujetne, ljubomorne, zavidne kolege koje otprilike razmišljaju ovako. Svaka čast Mići, ali ako pesmu ja ne snimim, ko da nije snimljena? Pa te zato pitam, kako si odreagovao kad su ti neke kolege, rekao bih, iz čiste obesti presnimile pesmu? E, čačno si mu u srcu i u dušu. Pa sam ti rekao da je bolno pitanje. Ali to moram da te pitam ja kao autor. Zamisli sad, na primjer, mene, ko voli da piše i poeziju, i romane, i knjige, da sednem i kažem ovako. Goran Milošević, braća Karamazovi. Pa ne može, to je napisao Dostojevski. Ne mogu da budem toliko proklet. Zato te pitam. Ali pošto smo iskreni i pošto smo zaista bliske duše, to moram da te pitam. Pa slušaj me, baš si me čačno, ubosi me u srce. Prvo ti kažem jednu stvar, to je mnogo bolno. Mislim, znaš kako, svaki čovjek, svaki autor, pisac, on da celog sebe u nešto, u taj projekat, u tu pesmu, u knjigu, da li je slika, u roman, tako je, delo, u sliku, bravo, je bitno. Bravo, znači, bravo. Čovjek je uneo sebe u to. I sad, mnogo boli. Kad tako uzme ti neko to uzme i ne potpiše to tvoje ime. Nemoj da pričaš da te nisu čak ni potpisivali. Pa slušaj me, sad ću ti pričam. Mislim, ovo nije ovo za televiziju, sad sam stekao kao nasljednik svih autorskih prava moga oca. To sam, imam, što kažu naši stari. Crno na štambi. Crno na belom. To imam. Drugo, Radiša Urošević mi je presnimio ovo, Idem kući, već je kasno. To je tvoja pesma samo. Moja lično, i muzika i tekst. I potpisao si li se čovjek tamo nekoga, Mića Trišić. Oni su verovatno mislili na pevača Mića Trišića. Da. Svataš? Međutim, uopšte to nema veze sa Mićom Trišićem. I još ovu jednu, ovu pesmu, još gora stvar šta se desilo. Tu istu pesmu su snimili Dobri momci, ona grupa. Ja, pa kakve to stilske oni su veze? Nakazali. A kakve pe... to veze stilski može da ima? I znaš ko je se potpisao? Neki Pagi. Pagi neki. Dakle, nisu našli za shodno ni da te potpišu? Ne. A kamol da daju neku kintu još kao autor? I slušaj sad, ja je imam nameru. Ja opet kažem, ajde, nek ide, shvataš, ali ću da ih tužim. Tužim fino, uzem advokate, ponesem tužbu i doviđenje. Senku mi je presnimio Era. Zna. Ovi Danić. Pa je mi presnimio Senku još jedan neki Rade Gajić iz Vranića. To sam skoro otkrio. Nemir stvaraš u meni. I to presnim. Neki iz Obetske bare, ne znam koji je. Onda daj mi samo dan života. Da, to znam. To... Pa čak i ova, zašto si majko uranila, mislim da je baća, jel tako beš? Kuci tako maj jeste i to je mi presnimio. Dobro, to ne mogu da kažem, to nije moja pesma, to je Veroljub Jovanović, pokojni, pravio. E sad, verovatno, ako je njegov sin Miša dao nekom, ne znam, uglavnom znam da je presnimljena, da. Eto, tako. I ne znam, u ovoj državi... Što se tiče u ovom našem poslu, nema nekog zakona. Nema, ne znam. Nažalost. Nažalost. I... Ja ne znam, da je ovo u Americi, ovako se mogo bi da živim ceo moj život, da mi oni plaćaju, da od kazne i od globa. Čak i od kazne. Sad ćemo mi opet da se vratimo pesmi, tu si zaista najjači, tu si car. Još jedna pesma za moju dušu, ovako prava, srce parajuća, alirska. Sve što šumi, seća me na nju. Mića Piromanac.
pesma kao lek. Mićo, imam za tvoju malenkost, a i za vas, poštovani prijatelji, još jednu lepu poruku da pročitam. Naravno, izlaze vama poruke dole, to je za ceo svet, a mi zaista, verujte mi, kada bi mi objavljivali šta sve vi pišete tokom emisije i ko sve želi da se uključi, mi ne bi imali vremena ni jednu pesmu da puštimo. Ali zato vi imate kasnije vremena, kad završi emisija, kažete u što mu dobra ona pesma, sve što šumi, pa poželite za svoju dušu. E, to je poenta ove emisije, ali zato se na moj broj javljaju velikani i moji dragi i prijatelji i saradnici i sapatnici. Evo sledeće poruke, a ti slušaj ko je napisao. Gledam vas i uživam i hvala ti na lepoj večeri. Pozdravi puno Miću i želim vam srećnu novu godinu. Ljubi vas Verka, hvala ti za svako lepo veče, jer ovo nigde nema. Samo na Dugi i u muzičkoj apoteci, u potpisu Vera Matović. A? Jel se predajemo? No, Verka, pa opa, imam ja i za to da ispričam nešto, ja, ako mi dozvoljavaš. Naravno, imaš minut i po. Kad je bilo, kad mi Senka izašla, tad smo bili ekipa, ja, Vera, ti si žena mog živa, Miroslav Radovanović. Jo, još jedan moj brat. Pozdrav za Mira Radovanovića i ona zgleda. I ovaj mali mrav, Čolović. Da smo bili ekipa, ta sam prvi put bio kod Verine majke, tamo u selu gde živi otac i majka. Ta smo bili sa nekom koncerta, dolazili, a svirali su ona braća Spasojevci. Ka, Spasojević. Spasojević, da budemo tako, precizni. Iz Atenice. I tako da se tamo bili ekipa, ja, Vera, Miroslav i Čolo. Miro, kako da ne. Eto, samo da pozdravim Verka, našu velikanku. Verka, puno te pozdravim. Ja ću uvek reći hvala Gospodu Bogu što je posle Silvaninog odlaska, kao da je znao koga da nam pošalje, a to je Vera Matović. Vera. Jer ona je osvojila, posle Silvane koja je bila samo urbana legenda, Vera je osvojila i selo i grad. Tako. I svaka je čast na tome, Verka, živa ti nama bila. Uvek si dobro došla u mojoj muzičkoj apoteci, naravno. A želim još nešto da kažem i da primetim, poštovani moj Mićo, da svaka moja emisija, pesma kao lek, se postavlja na YouTube-u, i to je jedno zdravo takmičenje koje ima više pregleda. Verka, odmah da ti kažem, za sad si na čvrstom četvrtom mestu od skoro 30 emisija. Ispred tebe su za sad gledani samo Mirko Kodić, Dragan Pantis Mederevac i Milanče Radosavljević. Ali kažem, za sad, mada ti imaš uzlazni trend, pa ko zna. Ali, posle emisije sa Mićom Piromancem, očekujem da Mića zajedno 2-3 meseca, pa neću baš da kažem da te sistigne po broju pregleda, ali ova emisija je po mnogo čemu unikatna. A da samo da te posetim, Verka, sećaš se tvoja tad prva pesma, na livadi, i to znaš, povila se trava, eto, ta si pevala to, to ti je bio prva pesma koju si snimila tad. Sličnim akcentom do duše, ali dobro, nije ti baš sad bio neki, a, što kažu, akcenat. Pa ne, ali ja se sećam toga, sećam se tog vremena. Dobro. I sad ti vidi koliko sam ja mlad. Hvala ti, Vera. E, a sad sledi pesma za koju si mi čestitao što sam je stavio u ovih 12, a to je pesma Najlepše godine. Posle ćemo malo pričati. E, to je moja pesma. Najlepše godine. Ovo je Mićina najurbanija, gospodska, a narodnjačka. Pesma kao lek. E sad, poštovani prijatelji, da ne ispadne da je moj poštovani Mića Piromana snimao samo ove male ploče pre Hrista. Ja. A Mića, pa ne, ali kakvi su ti lutka. Pa pazi osmeh, a? Pa čoveče, da si normalan, je. Pa gde je, odakle i vadiš, iz kojeg bunara je? I staro bunara. Ja sam nekad imao emisiju koja zvali staro bunara. Jeste, staro bunara. Zato što sam voleo da bunari me. Znači, bravo, pazi. Bravo, slušam, granče. Nekad su me na radiju zvali bunarđija po emisiji starog bunara na Bontonu. A znaš ti kako me sad zovu? Zato što uglavnom svaka druga emisija posvećena nekom pokojniku,
Ja to uvek kažem blaženo počivše. U daleko je slušaj, da se čekaj. Malo da se mrne. Ja. Da, malo se udari. Sad me zovu mrtvozornik. Joj, pa gde ja dođo, gokte, gde sam došao, šta se ti sve gleda ga onaj tamo. Samo da pokažem, poštovani, naravno, ovo je šala. Na ovom albumu iz 82. godine su pesme Majko, još jedan život mi daj, Plavuša, Mićina pesma, Senka obrada, dakle druga verzija, Sve što šumi, seća me na nju, tvoja pesma, Niko nije ko ja momkovao, Dragan Aleksandrić, i Dragoljub Šunderić, i Šta je život bez voljene žene, 8 pesama. Ali ovo što smo sad čuli nalazi se na ovom albumu. Ovde zaista želim da te pohvalim, naročito za pesmu koju smo čuli, kompletan si autor, ali čoveka koji je zaista bio fanatik za ove gudače, nažalost i on je blaženo počivši, Dragan Knežević. Složit ćeš se da je bio fanatik, ali da njegovi gudači zvuče kao iz Bečke filharmonije. Baš tako, baš tako. Ovo je zvučalo kao Bečka filharmonija. On je fenomenalan. I tu ovu pesmu da ti... Mm-hmm. Moram to da ti kažem. Ovo, i otac mi svirač bio. Jeste. On je... I to je lepo, ali nećemo stići. Ne, nema problema to, nego samo ti ispričam. On kao, znaš, nešto kaže ovako, počeo u kecu nešto, počeo da zvižduće nešto, ono, znaš, i sad ja, šta, kako, i donekle neku melodiju spostavimo. E, kaže, sad treba da napišeš tekst na to. A približilo se snimanje, a treba već završavam ovaj album, snimanje, kako sad na brzinu, kako, šta? Ja, veruj mi, za noć napišem tekst na pesmu I otac mi svirač bio. A mi ćemo sad čuti još jednu pesmu, malo novijeg datuma, Srešćemo se jednog dana. Pesma kao lek. A u emisiji Pesma kao lek, poštovani Mića Stanović Piromanac. Mićo, ne mogu da te pustim iz emisije, a da mi onako na uvce, astalski, doneseš pesmu Daj mi samo dan života. Ja sam te pitao, hoćemo li ovo na playback, ti si rekao, nemoj, molite, tad sam ipak bio početnik. Pa ne, pa jeste, znaš šta, to sam imao na ikon. To deli onako malo. Deči glas. A složit ćeš se da je pesma? Ma pesma je normalno, pesmetina. Pesmetina? E. Pa malo. Ali, kad sam ja piskav neki glas, sam imao, pa veri mi, sramota. Rekao bih, stil je bio Kmečeć, a? Pa slušaj, da, baš tako Kmečeć i Kmeko sam. U to vreme bilo je moda. Svi smo jurili safeta. Jest. I što više da pevamo, shvataš? Da. I to je mnogo visoko, mislim, jest, pevano. I su svi to jurili da se... Kako bi to danas doneo ovako astalski za moju dušu? Mesto sreće i radosti moje, ja u bolu stežem srce svoje. Dosta sam tugu zbog tebe krio, mnogo sam suza za to volio. Neka moja duša pati tužnim glasom, ću te zvati, daj mi samo dan života, u njemu je sva lepota. Daj mi samo dan ljubavi, pa me onda zaboravi. A ja ću sad kao nagradu umesto bakšiša, šta ćeš kad nemam večeras, nisam ponositno da ti pokažem tu ploču. Priznaj mi, Mićo, tako pa lepa de, pesma. Dej, odakle i čupaš, ali čoveče, pogledajte, poštovani prijatelji, zoomirajte ovo kako god možete. Moj. Zašto si ti na ovoj slici ispao kao da si stao pred streljački vod? Pa slušaj. Pa zašto, čoveč? Znaš kako je bilo? Sad ću ti ispričam. Imao sam zakazano slikanje.
I trebao sam da dođem u disko, sa tad je bio, ne mogu setim tačno na ulici, od produžava dole Gavrila Principa, pa vamo se, nije bitno koja. I sad, ja, kasnio mi autobus, a bilo, znaš, nisam ja imao tad auto, nisam imao ništa. I sad, malo sam zakasnio. Ovam, ovam u ovu kameru, da. Malo sam zakasnio, autobus, stvari ovo, ono, i sad, ono bilo, ne znam, neko, to je doba, neki jun, juli bio, znaš. A, pa, pa si joj znoje. Pa slušaj, ja obuko se, ja niko delo, ono, ja mislio sad za slikanje, normalno. I kako sam ja došao, već ulazim gore na stepenice na, da idem da, da me taj fotograf slika, i sad on silazi iz stepenice i vidi mene, kaže, jeli da nisi ti možda taj piromana što treba slika, kažem, ja sam, stani ovde, kaže, i ja ono, ko na streljanje, i on pljas, i gotovo doviđenja, i on kaže, hvala i ode čovjek. I osta tako na i osta tako na zrici. Važno je da je pesma ostala za neki vijekom, ali da mi čujemo, naravno, Mića Piromanac nije paravio pesme samo za ploče, nego i za neke nove nosače zvuka. Ti si snimio zadnje godine neke nove pesme, pa u jednoj novoj pesmi ti postavljaš jedno ljubavno filozofsko pitanje: da li može dvaput da se voli? Evo odgovora. Pesma kao lek. Poštovani Mićo, već mogu da garantujem da će ova emisija ući u antologiju mojih emisija, i hvala ti na tome, ali između ostalog i zbog ovog sljedećeg poteza, ja neću najaviti šta sad ide, da bih te iznenadio, a ti mi reci kad završi, pogledaj šta ti puštam. Pesma kao lek. Ne znam šta ste vi osjetili u duši dok ste slušali ovo kolo, ali Mićo, da čujemo tvoje utiske posle ovoga što ste čuli. Čačno si me, majganulo me, potekla mi je suza, oprostite mi, ali ne vredi, to je nešto jače od mene. Eto, zaslužio si ovo za tvoje umetničko veče. Hvala ti, hvala, dušu si mi nahranio. Mićo, pričali smo o tome kako si nekad svirao koncerte za mladu i mladoženju, da bi dočekali ovo vreme, da ovakvog pevača nema na nacionalnim televizijama, po znacima navoda, moje malenkosti nema na radio stanicama gde sam jeo hleb, na svadbama je zabranjeno, kako kažu, svirati seljačku muziku. Seljačku muziku. I šta se desilo kad jedna tražila, danas majko ženiš sina, ispričaj, makar to kao jedna lepu koleginica pojenicu. Ne mogu da se setim, zaboravio sam, ali nije ni bitno, između ostalog, pogodili su svadbu, ali mlada se pita za muziku, ne domaćin, ko ranije kod mene, pa dođe, dobar dan piromana, svadba je tad i kao tad. Kao što se govorilo, na primjer, čak i u mom slučaju, ne ženi se Goran Milošević, nego Ninko Milošević ženi svoga sina. I sad ta pevačica mi priča, kaže, mlada donela spisak, šta će da se peva na svadbi. I striktno podvukla, nemoj slučajno neku seljačku da mi pevali na svadbi, kaže. I dobro, sad nišla ova devojka, poštuje to što je normalno. I sad krete muzika, svatovi došli, ovo ono. I sad ona po onom spisku peva tamo, leo, desta, sve koja ide. Oni gosti ovako, Bože mo, prosti, ko da su na daći, daleko bilo. Da. Ljudi, i sad ona gazdarica. Da. Ustane gazda, već je provrilo u njoj. Da, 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 da. I dođe kod nje, jel devojko, kaže, kaže, znaš ti da pevaš onu pesmu Danas majko ženiš svoga sina? Pa kaže, gospođo, znam, ali ja imam ovaj spisak i ja po ovom spisku moram da programira pevaš. Repertoar. E, da. I, a ko ti je dao taj spisak, ko ti je to rekao? Pa kaže, mlada. A, kaže, gdje ti ona izvadi 20 evra? Oni kaže, okiti ona devojka, gde ti mene opeva ovu pesmu Danas majko ženiš svoga sina, a ako se pobuni ti se obrati meni. Bravo.
I ništa, ova devojka krete da peva muzika normalno, živnu, oni gosti svi živnuli, jer već je naš. Tako je, pogođeno ono pravo srpsko u nama, domaćinsko, bravo. Čovječe, svadba je nije dalje. I tek mlada, da bi se pokazala gazdarica prava, kakva je, šta je, dođe i onoj pevačici mikrofon. Jeli, kaže, sam ja rekla ove seljačke pesme da se ne pevaju. Pa kaže, izvinite, ali, kaže, gazdarica je to zahtevala. U taj mah dolazi sve krva. Mm-hmm. I kaže, šta je tu, kaže, problem? Kaže, jeli snajo, kaže, gde je tvoje mesto? Pa kaže, sedim tamo. Marš na mesto, a ti, kaže, nastavi ovu pesmu. Tako je. A vi, poštovani prijatelji, mogu samo da vam kažem da ostanete uz program Televizije Duga Plus, a tebi, poštovani Mićo, mnogo hvala što si večeras mojoj duši ulepšao veče, a koliko si ulepšao ljudima širom sveta, pokazat će vreme. I hvala ti što ćeš mi doći opet. Bilo bi mi drago da je tako i za tebe i za mene, i mogu samo da pozdravim širom sveta, koliko je širom sveta, sve moje prijatelje, drugare, svi koji slave Božić, Hristos se rodi, sretna vam Nova godina. A i one koji ćete tek od večera slušati, a ima i takvih puno. Bože zdravlje, živjeli, to u to ime živjeli. I ostaće za sva vremena Mićo Stanović Piromanac. Pozdrav! Ćao! Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.